Da, i došlo je vreme za mog poslednjeg gosta. Danas pažnju publike na sebe skrenuo svojim specifičnim glasom, ali i stasom, ekstravagantnim imidžom i opuštenošću. Udvarao nam se tako što nam je dao cvet sa istoka, zatim nas je mirno zavodio istoimenim, ali i nekim drugim pesmama. Ovih dana promoviše svoj novi singl Belo. Moj gost ove nedelje je pop pevač Princ od Vranje. Dobar dan, dobar dan. I dobro nam došao. Moram da te pitam nešto, da se ne naljutiš za sam početak. Jesi možda slušao što smo pričali malo pre? Nisam, ali već deluje kao da ću da se naljutim. Pričali smo na temu prošle nedelje. U emisiji sam čula. Da. Izašlo negde. Da. Nekako je internet eksplodirao od te vesti da je sve više mladih muškaraca koji su aseksualni. Šta misliš o tome? Nisam baš siguran da su aseksualni. Ja mislim da nikad nisu seksualno aktivni, jer u muzici, u industriji koju ja vidim kako se klinci ponašaju i izgledaju, to je haos. Ja mislim da je to, recimo, potpuni kontrast čak u odnosu na ono što je moja generacija preživljavala kad smo mi bili, recimo, negde 17, 18, 19, 20 i slično. Tako da nisam baš siguran da je to i na terenu tako. Pitam te zato što si ti deo te mlađe populacije, prosto da vidimo da li je to tako kao što smo mi malo prepričali ili ne. E sad, prošle nedelje si otkazao sva gostovanja. Jesi dobro? Šta se desilo? Dobro sam dok se ne zakašljam, onda ljudi pomisle da mi je svašta. Mislim da mi se prošle nedelje desila korona i prosto najpametnije je bilo da se otkaže i da prosto pristupim i kolegijalno i profesionalno, da ostanem da se sredim i da onda nastavim sa svojim obavezama. Prosto ne može čovjek da bira u ovom poslu. Sa svih strana me ljudi saleću, a već dva meseca oko mene su ljudi bolesni, znaš i sama verovatno kako je i klime kad se promeni. Septembar, oktobar je u Beogradu naročito opasan. E sad, tvoja kampanja za novu pesmu nije krenula kao sve, na primjer, neke druge koje smo navikle. Ti si nas prvo jedno vreme pitao šta to sve može da bude belo, ili tako? Pa je onda odjeknula vest da si zbog žene izgubio stan i automobil. Šta je zapravo bila suština svega toga? Suština je bila... Nemaš klasičan pristup uopšte? Da, ne znam što je klasičan pristup. U suštini... Pa znaš, ono kad izađu, oni najavljuju, evo, 5 dana do nove pesme. 3. Da, odbrojavam. Prosto ti si pitao, mislim, znaš, izbacuješ šta sve može da bude belo? I onda razmišljamo... Da, pa belo je, znaš, uvijek je to specifična reč i ljudima budi svakojake asocijacije. I mene je interesovalo da vidim šta je to što ljudima prvobitno pada na pamet i ljudi na TikToku su mi odreagovali svašta, čak da čovjek koji prodaje sir kaže kad idu u Beograd, kaže ja valjam belo. Znaš, tako da ima svakojakih doživlja i nije belo uvijek ono najgore što nam pada na pamet. Tako da donekle nam je bilo i idejno da postaknemo ljude na razmišljanje i da na neki način razbijemo te predrasude. A belo može biti svašta. Ja suštinski volim da jedem belo meso. Ima i starijih i mlađih koka, pa se snađemo negde između. Tako da, što se aseksualnosti tiče, ljudi za naše generacije ne moraju da brinu. Ti si upravo dao odgovor na to. Aj sad, nije lako na ovoj muzičkoj sceni, ali ti si se nekako dobro snašao. Jesi imao neke poteškoće? Čim si se sve susretao svih ovih godina? Manje više nisam imao poteškoća i dosta toga je što prirodno od te pesme. Jel to možda i zato što ti je takav izgled? Mislim da je pomogao definitivno, da. Jel jeste? Jer obično mi žene kukamo da nama to odmaže. Da vam izgled odmaže? Jes. Pa mislim koliko vam odmaže, toliko vam i pomaže za ne. Pa kako kad? Da, ja mislim da izgled može da pomogne, ali i tekako i da odmogne. Sad tu već čovjek mora biti... mora da nađe granicu kako da nekoga ne ugrozi u tom nekom smislu gde izgled može da pravi taj problem. Ali imao sam uglavnom prirodan tok, sad dešavale su se tu i tamo situacije da nekim urbanim krugovima je smetalo to odvranje, tako da i tekako postoje zatvorena vrata, ali se to nikada ne iznosi oči u oči, već ljudi prosto to čuvaju i nekako i senke te bombarduju tim stvarima i pravimo se svi ludi i to je strada. Svi se pravimo ludi, ali smo svi dobri jedni s drugima, manje više. A vidiš, a čekaj, a ti pišu na društvenim mrežama? Je li imaš neke nepristojne ponude?
Kad kažeš pišu, čekam na koga misliš pišu mi ljudi dana. Da, ko ti piše više, muškarci ili žene? Pa sad je počelo da se to balansira, do relativno skoro je to... Znala što žene te obožavaju. Gledala sam kritike i sve. Da ti kažem, pre nego što smo objavili Belo, uglavnom su mi više muškarci pisali, ali je to počelo da se drastično menja. Ali ima ljubomornih muškaraca, to me interesuje. Ljubomornih, na moju kosu uglavnom. Na kosu? Pa mislim da, ono, s obzirom to da već... Dobro, ali ima ono od mladića, od neke devojke ili tako to da ti piše ili da ti priđe posle nastupa ili tako? Stvarno se svašta se tu dešava. Mislim da najdrastičnije što se desilo je, na primjer, evo, sad da ne pominjem ime kluba i to, ali dešava se nastup u kom ja trčim praktično kroz čitav klub. I žena ispred mene sa drugaricama koje stoji, izleće prva i pruža ruku gde ne treba, dok su sva svetla na meni u tom momentu. I ja sad u tom trenutku prosto ne mogu da budem aseksualan, ja tako. Ali moram da trčim, da završim posao, moram biti profesionalan i da se popnem na binu. I kako si se profesionalno popeo na binu? Pa, poljubio sam ženu u obraz, zahvalio se i nastavio svojim tokom. Je li ona bila sa partnerom samo ili samo sa drugaricom? Znaš kako, to se toliko brzo dešava. Moja scena je da ja vidim samo krug žena u tom momentu koje su ustale od stola, a sigurno da se tu nalaze muškarci koji žele da ih odvedu na ručak sutradan. Tako da ne znam da li je neko od njih njihov već ili su samo vezane emotivno. A da ne znaju. Bože, kako je tebi interesantno na poslu. Meni je fenomenalno. Ja baš mnogo uživam u tome što radim. Evo, skoro se desilo da ja sam završio nastup i sad u tom nekom VIP delu su sedele neke cure iz Slovenije koje su došle i mene zovu kao vrati se, platit će da dođe čoveče, ne mogu da zarađivat ću na tebi. Tako da, svašta se dešava. Sad kad krenem da razmišljam, mislim da ne bismo imali ni vremena, ali to je nekako čar ovog posla. E, ali negdje sam pročitala da si bio završio i na sudu. O čemu se radi to? Jesi ti tužio nekog, je li tebe neko tužio? Da, mi smo tužili, ovo ću morati objasniti na varijanski, pošto je mnogo suludo da priča čovek, pored nas je seke topole. Čekaj bre, polako. Ne, ja polička pričam, u Vranji ti je ovo normalna brzina. Znači, komšija pored nas kude smo dizali neku ogradu i kuću, za sadijeg je to pole pre 100 godine i izrasnale su 300 metra gore imali. I kako je čovjek sekija, ima 80 kusur godine, i kako je sekija, pa, pale su na krov. I iskrširani krov. I čovjek pravi se ulov. Sad, mi treba da plaćamo to na svoju ruku, zato što ga on iskršija, će ne boli onaj rabota. Tako da morali smo da reagujemo i ja sam tog dana, sećam se, išao do Vranja, ustao sam u 6 ujutru, direkt na sud, negde smo završili sat vremena nakon što je trebalo i vratio sam se direkt u Beograd da imam tonsku probu za nastup, tako da taj dan je bio... Ne pomaže to čak ni što si 2023. bio drugi na Beoviziji, takve neke stvari kod komšija ne pomaže? Pa, znaš što je bilo jako simpatično što vidim da me ljudi sad prepoznaju mnogo više u Vranju, ali to naravno niko neće uzeti... Ima sujete, ljubomore. Znaš, najteže je u svom gradu biti kao priznat. Najteže je u svoje selo biti prorok. Pa, znaš šta, nisam toliko imao vremena da provodim u Vranju, recimo od prošle godine kad sam nastupao na festivalu Dani Vranja. Svratio sam sad usput kad smo išli ka Ohridu na jedan drugi festival i planirao sam da popijem kafu, jedno pola sata da ostanem, ostao sam jedno dva sata zato što su me ljudi bukvalno rastrgli na ulici za slikanje jedno drugo i to me toliko ispunjava zato što ja mnogo volim taj grad i mnogo volim te ljudi i što više starim više me nekako vraća u detinjstvo, taj mentalitet vranjanski i juga i prosto mi je stvarno prelepo. Tako da šta znam, od sujetnih stvari do sada ili gledam da ih ne prioritizujem u stvarima koje primećujem ili ih nema toliko. E sad, uskoro se završava konkurs za Euroviziju, za pesmu za Euroviziju. Spomenula sam da si 2023. godine, baš drugo mesto si osvojio. Prošle godine si bio u onom, kako se zove to, revijalnom. Da, u revijalnom smo nastupali. Ove godine? Ove godine pripremamo. Rok ističe negde krajem oktobra, mislim da je 1. novembar rok. I u studiju smo, evo idem direkt nakon ovoga, u studiju radimo...
završamo dve pesme između kojih ćemo se dvoumiti i koje će biti ta koja ćemo se prijaviti. Radimo i na još jednom duetu. Imamo toliko stvari da objavimo do kraja godine. Možemo znam s kim? Možete uskoro, da. Ja bih mnogo voleo, veruj mi, ovde ne mi stoji da ga izreknem, ali će mora da se čekamo još malka. Dobro, ali doći ćeš da nam najaviš i predstaviš u stvari. Pa ako nam dozvolite... Muško ili žensko? Ženski, muško-ženski duet. Ako nam dozvolite, ja bih došao i sa njom, devojka je prelepa, prezgodna. Aha, znači to je neka mlada pevačica, ili tako? Kad kažeš lepa, prezgodna... Ne znam, ali s obzirom na način kako pričaš, delovalo bi da bi mi super natalnu kartu odradila, jer deluješ kao da strava pogađaš šta se dešava. Čekaj, ajmo da se sad igramo malo. Za kraj sam ovako ostavila. Ja ću da ti navodim određena imena, a ti ćeš meni da kažeš tvoje mišljenje o njima. Prvo ću te pitam šta misliš o ovoj trenutnoj muzičkoj sceni. Mislim da je na mestu gde treba da bude i da je prolazna. Na mestu na kom treba da bude i da je prolazna. Tako je, da. Mislim da to... Ne bi trebalo da bude ono što je dobro, da nikad ne prolazi, da sve manje imamo tog evergreena? Trend, retko koji trend ostane. Dobro, ali kako to? Pa mi, gde su nam oni pevači i one muzike? Mi sad pevamo nešto što je bilo u 70-te, 80-te, a teško da će ove pesme za 30 godina i dalje se pevati. Tako je, zato što se ne pevaju. Ja ne mislim da ide u toj modernoj muzici nešto zapravo pesma, znači što je pesma, ima strofu, refren, ima nekako dešavanje, nekakvu kulminaciju, nekakvu poruku, to su pesme koje ostaju, ima nekakvu melodiju. Ovdje su u suštini nabrajanje nekih stvari koje suštinski teraju siromašne klince da se tripuju da i oni imaju kavalija i stvari koje nemaju. E sad slušaj ovako, ja kažem vojaž, a ti kažeš? Pa ja ti rekao sam nešto. A to je? Aha, okej. Mislim, to mi je stvarno prirodno, zašto nije kao da... Ovo, ja sam rekla da kažeš, a ne... Dečko je profesionalac, stvarno. Profesionalac, dobro. Onda Aleksandra Prijović? Dupli profesionalac, vrlo uporna i istrena osoba. Kažemo da Milica Pavlović, sad ću da nađem koja je osoba s kojom snimaš duet. Milica Pavlović? Milica Pavlović je strava lik. Sećam se, kad je bila pesma za reviziju, jedno od prvih pitanja koje su mi novinari postavili je da li te Milica Pavlović, što nemaš da kažeš što ti Milica Pavlović nije podržala. Ja u tom momentu toliko nisam pratio estradu i slične stvari da čak nisam ni bio siguran ko je Milica Pavlović u tom datom trenutku i sam bio u fazonu nemam pojma stvarno šta se dešava, da li je ili nije, nisam do sada čuo. I onda mislim da sam za mesec dana saznao sve vesti o estradi i mislim da sam u tom nekom periodu saznao i za... Ajde sad da ne ulazim šta smijem, šta ne smijem da govorim. Dobro, i šta kažeš sad za Milice Pavlović? Milice Pavlović je, na primjer, tad rekla žao mi što te nisam podržala na Euroviziji. Tako da to je neki prvi susret koji sam imao s njom i onako drago mi je da podržava to što radim i eto, oboje smo sa juga, treba da popijemo jednu kafu. Kafu. Teja Teirović? Teja Teirović, sestra na galenu. Šta kažeš? Sestra na galenu. Šta znači to? Pa galena je u Bugarskoj jedna od najpoznatijih čalga pevačica. Aha, na nju misliš, a okej. A s kojom bi od njih tri, na primjer, uradio duet? Što smo rekli pre Milice Pavlović? Aleksandra Prijović. Aleksandra Prijović. Pa volio bih da odem drsko sa Milicom Pavlović. Koju bi zaprosio? Koju bi zaprosio? Aleksandru Prijović. Aha, a koju bi upoznao s drugom? Milicu Pavlović. E sad, mogu da te zamolim za kraj nešto. Najavit ćeš, to jest odjavit ćeš emisiju na Vranjanskom i najavit ćeš tvoj spot. A u kojoj kameru će gledam? U kameru, evo ovu. U kameru broj 1. Hvala vi što ste i ovog jutra i ovaj dan bili s nas na TV Informer. Ja moram da se odjavim sad, ću moram da begam u studiju da nešto robotim. A sljedeća pesma što će gledati je Belo. Snimali smo ga vrlo kratko i vrlo efektno. Vrlo dobra pesma, efektna u Makedoniju. Možda bi zvučim kao da pričam makedonski, ovo je varijanski, ali pesma u Makedoniju trenutno u trending, verovatno, tako da će postati u Srbiju nakon ovu emisiju. Ćao!